Pa, iskao sam, naravno, da bijemo to zimač i iskao sam poduzeo da dignem i tim i da se oprostimo od tazi godina sa pobedom na Gerena. No, za mnoge futboliste prvenstvo je svršilo odavno i ti više nisu ni u glavi kako treba. Imamo neke kontuzene igrače koje nisu bili tuk i mislim da smo u pojedini period, naročito второ poluvreme, igrali baš dobro i imali mnogo položenja, to je od Slavije, gol vratar je spasio mnogo položenja. I na kraju smo svi krenuli u napad, netaktička disciplina, može se mač da završi 0-0, da se ne zagubi, ali u njihove glave je bilo da pobede, pa su otišli u 16 metara i stoje u 16 metara, koga je lopta van 16 metara, sled korner. O 6 igrača vidjet ćete da je ostalo tamo, ovdje 2-3 igrača. Bile su dve kontre i dve 100% šanse za Slaviju predi gola koji harali i na kraj su harali gol, pobedili 1-0. Taktički Slavija igrala super, bolje od nas, disciplinovano i čekala moment, karala gol i pobedila zasluženo. Nama ostaje mnogo rabote, naročito po taj prost taktika, jer ne može se igrati samo unapred. Fudbal je igra koja se igra u dve faze. Faza napada, faza odbrane. Za sportske igre važi pravilo. Ko igra bolje fazu zaštite, taj pobeždava. I za basketbol, i za fudbal, i za rukomet i tako. Tako da su svi krenuli kao grlom u jagode, kako se kaže to na posrpski. Ne mogu da prevedem na bugarski. I izgubili smo. Nismo trebali da izgubimo, da je malo bilo discipline, ali nije. Na kraju moram da kažem da je bilo i vidio sam i mnogo dobra nešta u timu i igrače koji imaju i srce i želju za pobjede i tako dalje. A bilo je i ono što je bilo mnogo, mnogo loše, kao da su izišli da se rashode. To je sve.